paprecno. A, snimanje. Lepo. Novo snima. Novi snima. Pusti ga. Pusti ga, ajde. Pusti ga, gledaj do, u njega. U njega gledaj, nemoj tu da. A? U njega gledaj. Početak moraš tako da uči. Vrati ga. Polako. Znam, znam, znam. Polako, polako, polako. Okrivi se. Ups, opet ću nešto pricno. A, slikanje. Gledaj u njega. Pusti ga malo. Na... Okej. Okay. Gledaj da nas slikaš. Kaj da te slikam? I mene? Ozimo dron. Tako. A čega posti? Da ustavi? Wow! A ženi bi ono napravo. A Bojana ne zna, nemoj mene pitati. Kani? Znam. E, ne vidim sen na dronu. Ali je ovo ovo završilo? Nisu gre rupa samo. Sada je kod rade. Kani? A, vidi se dron. To je preko drona mapa. A što znači ovo H? Pa, što znači ovo H? Ovdje na mapi. Pom, da se vrati kući, ali nemoj to pitati. Što? Zato. A gdje moja kuća? A odakle je poletio? Prvi put. Strava može da dođe kući. To da se očišem. A ovo plavo što znači? Što je plavo? Ovo, viš. Ništa, to ti govori gdje je, što ste se... Pazi. Mama. Gledaj u njega. Wow, da mama ne pođe na njega. Koliko je sat? Sad je sat 11:22. Pazi. Dron je najteže voditi ekstra polako. Zaustavi. Što? Vrati ga. Vrati kruće u granj. Okreni ga. Može ga spustati, okreni ga i doveri ga. Hoće da pravno ode na ulicu. U granj. Okej. Vrati se. Stani. Znam. Odvoji ga malo od... Od ovog zelenila vam. Okej. Tako. O. Da ode tamo. Ne tamo. Što? Baterija je pri kraju, da. O ne. Снимал потом.